105. pismo. Jednoj majci o kraljicama lepote. Javljate mi s bezumnom radošću da vam je ćerka izabrata za kraljicu lepote, pa kao da očekujete da vam i ja čestitam. Mene je stid o tom i pisati, a mesto čestitanja izjavljava vam duboko sažaljenje. Ne znam zašto još kažete u pismu. Moji ćerki kao obrazovanoj devojci to veoma laska, jer šta da se reče obrazovanim i neobrazovanim u naše dane? Među mnogobrojnim savremenim krizama, kriza obrazovanosti je jedna među glavnim. Ko zna da li se može nazvati obrazovanom jedna varoška dama pre nego jedna stidljiva čobanica u planini? Tu se nikad neće doći do saglasnosti dok god se ne vratimo na narodni pojam obrazovanosti i ne kažemo u harmoniji sa mnogo milioninim glasovima narodnim. Obrazovan je onaj koji ima obraza. Ako nema obraza, nije obrazovan. Pa ma gde je živeo, ma kakav položaj zauzimao i ma koliku gomilu znanja u glavi nosio. U našim šumadijskim selima o lepoti se šaptalo, a o karakteru glasno govorilo. To je dolazilo dubokog saznanja narodnog da je lepota nešto prolazno i od čoveka neizvesno, dok je karakter neprolazan i od čoveka zavisan. Znate li narodnu pesmu o Milici devojci, kako je divno odgovorila nekim laskačima? Nisam vila da zbijam oblake, no devojka da gledam preda se. Biranje kraljica lepote, moderni običaj starih latinskih naroda. U stvari to je samo jedna vešto prikrivena trgovina belim robljem. Jeste li pratili sudbu mnogih kraljica lepote u Evropi? Kako je jezivo. Divlji brakovi, vanbračna deca, bedna deca, senzacionalne bračne parnice, samoubistva. Evo vam rubrika u kojoj se obično upisuju kraljice lepote, pa zar i vaša ćerka? Bolje da ste joj dali da čita zapis o junačkoj pogibiji oca joj na ceru planini, nego što ste izveli na šareno i opasno biralište. Ko može jamčiti da se vaša velika radost uskoro ne obrne u neiskazanu žalost i u stid? Stid da ćete se zaključavati u sobi i rukama kriti lice od jarkoga sunca. I vi ćete znati da se komšiluk zlobno kikoće i to će vam još više srce parati. Od svih iskušenja koje čovjek ima da savlada na samom sebi, lepota je svakako najneodoljivije iskušenje. U njoj su odolele Sveta Katarina i Varvara i Anastasija i Petka i mnoge druge, koje su saznali u sebi jednu uzvišeniju krasotu od one na sebi. Ali da li će joj moći odoleti vaša ćerka, koja nema neke jake duhovne vizije i koja uz to dragovoljno izašla jednom na trg lepote? Neka bi dao jaki bog, no lepota kao i bogatstvo, još više od bogatstva, vodi oholosti, a oholost je glečer sa koga se neminovno sulja u pakleni bezdan. Amerikanski trgovci filmova pronašli su sasvim proizvoljno i svoje glave, a radi bolje trgovine, da je izdajnik Juda bio najlepši od 12 apostola. To se naravno ničim u svetu ne može dokazati, osim valjda jedino svršetkom Judinim. Kao što ste svakako čuli i čitali, njegov svršetak bio je sličan svršetku nekih modernih kraljica i kraljeva lepote. Taj lepi Juda, pošto izdao sina Božijeg, sišao u potok i obesio se, i baciši srebrenike u crkvi izađe i objesi se. Ko daleko ode u šetnju s đavolom, teško se vraća na pravi put. Šta da vam savjetujem? Udajte ćerku što pre i što skromnije, to bolje. Za nekog furundžiju ili kondurđiju. Naravno, ako bi ovi čestiti ljudi rešili se da prime na sebe takvu odgovornost, tako se možete nadati da ćete doživjeti da se radujete svoj zakonitoj unučadi i Bogu da blagodarite. Po svojoj svemoći stvoritelj može zadržati čoveka da ne padne na klizavom putu, koji se po neznanju ili slabosti uputio. Neka bi on bio na pomoći vama i onima koje vi najviše volite u svetu, deci vašoj.